Evo, počelo je snimanje odavno, ova mala akcija nas BF, Balkan Fantasy servera, mi smo MC13, pa ćemo jednu akciju na banku, to ću ja da snimim, pa ako bit će vam, sve će vam 100%, uglavnom. Snimit ću samo akciju i to bi bilo to. Akcija, valjda će završiti za 10 minuta, ne treba ništa. Je, kako ispada ovako. Sada da ću vam, šta bi reći, pišite. A ništa. Uglavnom, what the fuck. Yeah. Ja baš sad našao lider na kreš. Ti mi dađeš. Evo malo muzike, pa ću ja kasnije. Reci mi da to nije sudbina, da sam tebi jedina, pa me ponovo sludi. Wow! Ja ću vam pustiti malo muziku, pa vi to slušajte, pa ću poslije da dođem. Aj, čao. Ne bezi jedne reči, i tako već sam se navikla na to. Ostavi me ako te to leči, jer ja sam imuna na bol. Slaži me kako ti je žao i pusti me još ovu noć, bar da verujem u to. Čak i da ti nije stalo, nemoj da mi priznaš da je gotovo. Otrove ti mi dođeš kao lek, da par traje za uvek, ovaj osjećaj ludi. Reci mi da to nije sudbina, da sam tebi jedina, pa me ponovo sludi. Baš mi prija ova laž, ne moraš ništa da mi daš. Otrove ti mi dođeš kao lek, da par traje za uvek. I malo ćemo snimam, pa ćemo da imam kako će ispadne ova naša akcija. Evo već smo postavili. IP server ostavit ću u deskripciji, pa ako ćete doći slobodno ovaj server. Vatrovac sam postavio. Vidjelo te beži. Dobar vatrovac za početak. Udri stoku, bre. Jesam mutave. A smo mutave. Ko znaš što će ispast. Brže mi dubim u stoku jedno retardirano. Neću valat. Brin. Pa ću vam ostaviti, pa onda je nešto. Evo vidite, tamo, evo vidite, tamo.
Nemam pojma ni šta piše, led. Ja ću vam ostaviti, vi slušajte muziku. Jebeli mu mater mutavu. Jebem li mu sunce. Mutavo. Evo muzika. Poslušajte. Izvolite. Andiamo e segui questo ritmo per muovere il corpo. Mustica, non sa bien. Andiamo e segui questo ritmo per muovere il corpo. Mislim da će ovo biti kraj. Završili smo akciju. Neuspješno zbog retardiranog admina, ali jebi ga. Gasim ovaj klip, tako da se vidimo. Ćao!